Drugačija. Postoji legenda da je majstoru milo kad vidi da sve radi. Kakav je dan da nekoga vratim. Tačno 21 dan mi niko nije prošao tehnički. Dobar dan. Dobar dan, momče. Da vidimo što je ovo, sjelice sve rade, jeli? Viđi prisači rade, pumpice pune, lance da vidim, nemaš sigurno, a? 2 para imate tu, Lio. O, rezervne sjelice, male, dvopolne, halogenke. Imam plus ovih 24 posebnih, da ne daj Bože. Dobro, samo šubler da donesem. Gdje me zapade ovaj danas, što je ovo nekakvi vanzemaljac, sve ima, ljudi, moramo nešto naći. Nije lenskom krpu si ga pita? Pa ima u sve boje. Pogledaj da mu nije lična istekla ili nešto. Sve sam gleda, boračku knjižicu je donio od staroga. Omak, jel tebe ovo kapa nešto ovo dolje? To je vama znoj, gospodin. A što je ovo i motor si opra, sad ću doći samo uzmemo na aparat za mjeranje onoga. Sabranka promazepan, daj mi 2, što da radi s ovim čovjekom? Jesi li ga pita za PP aparat? 2 ima, za mali požar i za veliku nuždu. Momak, mi danas ne radimo, svetaci praznik. Mi će u laminu odavde. Pamtiš dođe si naučio? Pušti ga, Branko, nek ide, nas je naša ođe. DRS, dezinfikovana radio stanica.